Tako stvari stoje. A ja hoću ne stoje stvari, jer ja mogu da ti ne dam ovu farbu, meni je dodao. Pa to je reality, po našem. Pa nemoj jebavati, čak i red onda. Imamo red dodao. Pa nije fora. Nećeš biti. Misliš da će biti crno baš? Znači to bude, znaš ti meni brada, ja ne mogu pod mjesec dana za operaciju. S ovim? Da, bre, nije ovo, još ovo jeftinije, ono, 200 dinara. Pa šta si ovdje osjedao, da on će da se podmaviš, da će biti ko Marinko Ropić. Koliko treba stoji to? 5 minuta, bre. A matka završi, odmah ispira. Kidanje ovo sa lica, bit ću ko ruž utisir. Čekaj, obrve. Na topi, obrve. Stvarno? Slušaj. Obrve topiš. Ne toliko. Ma si rekao da natopim. Gdje su? Da će trepavici. Obavio. Ko ti dira? Mene. Dobro. Ja ličim na nekog koga vidim. Pa vidim, imate, oni sam. Ne, sam Zoricom, Zoric Kravlaću. Jer mogu ti? Ne. Tvoje nije našla, neće biti tvoje uzela ona. Dragana! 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 Donesi vlažnu maramicu Edvardu. Jaaaaj. Prirodno izgleda ta boja. Da, prirodno, nije ono... Ne, to nije što je muška, baš. Nije ono... Super. Nije onaj... Znači, ćemo imati do kraja realitije još jedno da me oformiš? Ima, mora, ovoga, kukvaš, šta ti ja... Dvim, koja je boja? Za godinu dana u jednu pločicu koristim... Ajde polako s tim dok ja predzim. Šta će tebi to crno, nikad nisi stigne crno kosu? Vidiš koliko tamo i već, odmah mora da se skida. Ne mora, odmah mora i ova strana da ti. Gledaj šta lič, šta ima. Sofar, moći ti biti crno, ova ne više. Evo ga. Ajde. Ne znam, ovo je više. Ustaj. Znači mu vlažno. Znači mu vlažno. Znači mu vlažno. Da. Da, evo sad ću ko iz rudnik. Pa i vijest. Zlo da ne pogode, zaista mislim. O Bože, ovo sprzačine. Daj malo, samo ovdje glavno. Ne, to se radi sa zbudom, toga si uvijek. Da. Ljubavi, požuri! Gaga, ti se sad sveti. Ljubavi, požuri! I onda znam ko si ti. Ja sad će kad se došao po puću. Malo što lao. Evo, staj, ovo nema šanse da skinem sa lice. Imaš. Ne, možda skidaj ovo. Daj brzo sa lice. Čekaj, pa polako zar. Stisno, što ti je? Ja? Ti ćeš ti bradu? Ne, ja ću sve to što je sa lice. Da, gore ovo, na čelu ću sam. U ovdje oblike brade i to sam. Neka, što je? Šti ga i? Neš, dobro sam. U crnu. Ne, da mi upadaš? Ne, ima neko. Ne. A ti ćeš tomu, neće skit. A neće, ja znam da neće. Leja, Mička, stavi mi na krevetu. Neće? Ma neće, hoće za 15 dana. Ja kažem, skinu se. Aj zapali tu potrči tamo da ga nosim. Zato što ne mogu da te jurim, ajde. Cifu, druži. Znači to, vi ne znate šta je to. Šta, kako ti znaš? A zato što bradu koristim, ja sam to mislim da sam isto. Ja to za bradu koristim. Pa crna od buke. Edi su frci. Ja, lakim. On će da pazim na boru i na bretom. Ja mislim da skinut će se. Ja ti kažem, znam šta je. Dobro, skinut će se. Džibra je to neka bre, boja nešto. E, Brendone, hoćeš da učiniš jednu uslugu? Doneseš rešaj. Vi kako duše od 5 minuta izme reći... Gdje su reba češća što sam ti dao? A tamo u torbi. U kojoj, kako se... One i od... Aleksandar, to znači. Ima zgrao sam ti svoj opravu, sam ti našao i... Ne znači kako crla. Pa nije još uvijek. Hoćeš da mi? A, ne volim da pretrlam po tuđim stvarima. A, samo kad ti... Kad ti treba.
Rekla, uvijek pričaš kada imaš gomilu pljuvačke u ustima, Milice. Je li to neko rekao nekad? Ne. E, ja ti kažem. A ti kada imaš gomilu... Tano, uvijek pričaš kada imaš gomilu pljuvačke u ustima. Trebalo bi da otvaraš malo usta. Mrzim. Ko će sam da ti donese to? Gređaš? Pa da, i ti. Ja? Da, pa idi, sajdi. Ne znam gdje stoji. Samo u onoj torbi Aleksandar Kozmetics, vidjet ću, sajdi. Ona crna, gledaj. Aj sad ja. Čekaj, nisam završila. Aha. Eto, već pereš, a? Da, bre. Mićo, ćeš da se farbaš. Kako? Što? Da parvo, ne bih što parvo... Da podmladimo malo. Da milion eura. Što? Adijaliti, sprdnja. Je li će biti tamnije dosta od moja kosa? A? Hoće? To. Hoćeš i ovo sa strane? Ne, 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 sa strane ne. To brijem. Kakav sam, kakav sam. A ovo gore treba da se oforba jer sam onako razmišljao da obrijem. A što da ne, možda mi lepo stoji. Pa da, nije biće. Znaš što treba? Šta? Kakav sam, kakav sam. Kakva sam, kakva sam, ne diraj. Život mi... Uzela nazad. Budim se ja, pitam tatu, gde je mama? Kaže, kod te i te žene, šta radi? Sprema zimnicu, znaš, pomaže je. Da je radi, znaš. Dobro. Lepo ja krenem tamo, ulazim, polazi kući. Pa sine, kući, odmah kući. Ja, znači, nema kod mene 5-6 kući, znaju me moji. Ona kreće kući, dolazi, ide ova za njom. Kod mene. I sveti kao šta, što je, diraš, i ja te otvorim vrata, reko napolje tebe, da ne vidim da nisi više kročila u kuću. Pa mi ima, napolje, znači napolje, napolju za sungurovacima, napolje da te ne vidim, znači da te ne, ti ćeš moju mamu da iskorišćavaš, bre, razumeš? Isterala sam je, majke mi moje. I tako se završilo to divno prijateljstvo. Bože.